Sada smo pomalo svi u šoku. Možda smo očekivali neku nagradu, ali ne ovoliko nagrada i ovoliki uspeh u ovolikoj meri. Verujem da su svi glumci presrećni, jer zaista ovo je posao ne samo nas pojedinaca koji smo nešto tako i nagrađeni, nego zaista uspeh celog ansambla. I sad nam samo preostaje da guramo dalje, imamo još festivala, kao što sam i rekla. Ovo je neki vetar u leđa za dalje. I zapravo ovo je potvrda da smo napravili dobru predstavu i da sad samo ostaje na tome da idemo dalje i da publika van Vranja uspe to da vidi. Kao što sam i rekla pre neki dan, nas je sve to vuklo na onaj neki klasičan način na koji smo navikli, ali izgleda da se i publici dopada nešto ovako savremenije, nešto drugačije, tako neobično, i eto, žiri naravno prvi prepoznao i smatram to velikim uspehom. Drago mi je što je napravljen pomak u tom smislu da Bora ne mora da se radi samo tako klasično kako se radi, već da može mnogo i drugačije, da se prenese na današnje vreme, da to bude moderno, savremeno, a da opet s druge strane bude tačno i pre svega zanimljivo.